Šta si to? Možda ga prebacim, teško. Šta ti kažeš? WC kasnije. Hoćeš i ti da budeš govnarka, a? Ne. Želiš? Ne. Ja ću ti obezbediti radno mesto. Nikad. Pa šta onda? Javljaš se tamo. Pa moramo pričamo o tome. Pa šta moraš? Zato što moraš da odradiš zajedno sa mnom. Jel ti jasno? Jest. Molim. Jest, kako vi kažete. Ja. Nije ti ovo vlog 70, Novi Beograd. Jo, ja mislila jeste. 70. Ovde moje, zato što je gljiva otišao, Filip ima vrlo malo. Ali ćutite pomno, dajte mi jedan prošireni deo. Evo ja ću ovaj Evo, gore. daj mi ovaj ovde deo. Ja ću ovaj gore. Ne, daj mi ovaj ovde pa ću ja moja 3 dela da stavim u to. A što tebi da A znaš zašto? Zato što pogledaj količki je. Ali pogledaj količki je. vidi- Ova dva su kao jedan ovaj A prošireni. samo da ti kažem nešto. Ja. Gledaj realno, nemojte prepočavati. Samo nešto da ti kažem. Pogledaj ga, pogledaj šta ovde staje. Gledam, Šta ovde staje? ja nisam rekla za tvoje ormane ništa. Šta ovde staje? Što me... Ovo je kao jedan proširen, kao jedan Mikijev, kao jedan tvoj. Čekaj, polako. Dajte mi jedan prošireni. Ne želim da se svađam, samo da te pitam. Spomenula tvoje ormane nisam, pod broj 1. Pod broj 2. Nisam primetila koliko imaš i brojim. Pod broj 3. Kad smo došli, zadnja sam se smestila, ovo je bilo prazno. To. Zadnja sam se smestila. Alo. Gljiva se smestio, Filip se smestio, bilo dole prazno, ja unesem moje stvari. Gore, Miki odneo, ono šala, razveli smo se, odneo gore svoje džakove. I sad je besan što si 3 na 3 velika i ješ u meni po kičmi. Ma daj bre, Miki bre. Ti si pokazao sa svoje lice zdravo bre. Zdravo. Ali ne meni, nego onima kojima treba. Nemoj da... Da, što si se uvredio i se ti vređaš što si seljanka u životu, što si otac i majka i seljanka sa sela i tako dalje. Ja sam bila i ostala seljanka, mene briga. Njemu je to ponižavanje. Ja se stvarno izvinjavam, i mene ne ponižava uopšte. Znači što se ormana tiče, nemam veze, nisam spomenula, niti smeta. I glumiš Milana Saboja. To nemoj ti da sudiš šta ja radim, znaš? Niti me zanima. Gledaj svoj posao bre, gledaj svoj život bre. Ja sam ti nosio stvari, zato ti govorim. Ma daj bre. Osjećam da onoj ženi sa kojoj doneseš neki dinar u kući nabiješ tako svaki zaloga, jel? Držao sam ti tu tvoje stvari, to si nabijala herba fas koji si ponela sa sobom. Evo ga, sve je tu. Pa nisam ni rekao da ti izašla odnela bi ga. Pa naravno, ne, nego ću ko ti. A šta ko ja? Pa razmisli šta. Šta ko ja? Da ti ponesem stvari, da ti odnesem i da ti donesem. Evo ga, Ekrem nek... Ja sam bio tu, živaj. A evo ga, sam ja nešto izmislio? Pomogen seri. Šta imaš ti da se pataš da pomažeš? Ljubima, pušti me, brate. Pa normalno. A što ja ne pomažem? Pa zato što ti gospodin... A ja sam rekao kao fora. Pa jeste, okej, slažem se da bude i fora. Ali da ti neko kaže da je fora. Ali ne onako bez veze. Šta ima da ti se crta da je fora? Pa ako si ti malo uman, onda... Pazi, da si mi rekla da je fora, ja bi ti rekao okej, slažem. Ali nema... Pa da vidiš da se zezamo. Što lažeš sad, Miki? Šta? Ama što lažeš, bre? Što se foliraš, bre? Pa vidiš da sam sela i zezam se, bre. Ja da se lažem i da se foliram, ja bi od starta i ogol. Ne, sad si tek progovorio. Do sad si ćutao. Ja kad progovorim, ja progovorim. Pa evo, progovorio si. Pa progovorio si. Pa sedimo za sto i zezamo se, bre. Ja sam progovorio sa svim delima mojim. Malo, bre, pusti, pa vidiš koliko ih interesuje dela, nego ovo ih interesuje. Ovo narod interesuje. Evo ovo, da progovoriš. A dobro, ali da si mi rekla da se zajebaš... Pa zajebavam se selaca, pa naravno šta? Ako se zajebaš, kaže da se zajebavaš. Pa čekaj, podrazumeva se ako kažem Ekremu, alo, ti si gospoda, ne trebaš da radiš, pa znači svi ga podržavaju. Ne, okej, ali ti si rekla, ti to rade drugi... Ne, to si ti tako razumeo, ja ne znam o kom si ja bih volao da ti razumeš šta. Ja Vesna zovem, stojim ovdje i niko neće ti pomogne. Aj, ne mogu doći Ma trika. koji niko, bre, ostalo je 3 ljudi, bre. Neće niko da ti pomogne, shvataš? Kako neće? Hoće Filip, hoće Stanija, hoće Daniel, hoće... Pa što će oni donati zakon? Ovdje su stajala tvoje 3 džaka i ja kažem ljudi, ja ne mogu sam, hoće neko neće, za Vesnu neću. Ja zamolim pitaj ga i Tarota, i pitaj Tarota i kaže, zbog tebe hoću, evo sad, sačekaj. Da ti kažem, povraća mi se na tebe. Povraća mi se, puši bre. Joj, koja je to gnjida. Ne, žao mi uopšte što mi je pomoglo. Fuj. Sebi majku, budu li mi takve gnjide, uopšte ništa pomoglo u životu. I nemoj da mi je neko prišao da mi pomogne tako stvari ili to. Pljunut. Ma ajde, bre.